Pre toga je, da kažem, postojao fudbalski klub, zvao se fudbalski klub FK Dinamo i on je, da kažem, do 91. bio u funkciji, od 91. 22 godine imali smo pauzu. Tako da je to vrlo teško da ta toliko veliki period pa nešto da se ponovo vrati, da kažem, i da se motivišu ljudi da to treba da funkcioniše i da to je jako bitno za što za mesnu zajednicu, što da kažemo za mlade. Tako da broj negde oko 30 da kažemo, imamo da kažemo, članovi iz raznih mesnih zajednica okolnih sela. Nije samo iz Velikog Suvodola, jer da kažemo, poprilično se u poslednjem periodu smanjio broj mladih, tako da smo bili prinuđeni da, da kažem, da za održivost kluba da se uključimo i neke druge, da kažem, članove, što sam jako ponosan na njih. Drugo, što se tiče fudbalskog kluba, to je da kažem jedan od isto bitnih prvih projekata, tako da i tu i sam izgradnja terena i sve to, to su uloženi, uloženje veliko vreme, velika sredstva da se to sve pokrene. Tako za sada da kažem, uspevamo u ovim teškim vremenima da održimo taj klub još uvijek, što mi isto da kažem drago. Da li klub pomaže rad mesne zajednice? Ko su ti mladi ljudi u savetu mesne zajednice? Da kažemo, neposredno, da kažem, se je povezano, jer ipak se odnosi na istu, da kažem, mesnu zajednicu, gde se odvijaju aktivnosti i, da kažemo, generalno mesna zajednica je, da kažem, vezana za lokalnu samoupravu, a fudbalski klub je vezan za fudbalski savez. Tako su to, da kažem, dve, da kažem, različite organizacije, ali su, da kažem, paralelno povezane. Tako da, da kažem, dobrim delom i članovi saveta su uključeni u rad fudbalskog kluba, a isto i obrnuto pomažu, da kažem, i članovi fudbalskog kluba savetu mesne zajednice.